Dobro veče, ja bih vas sve pozdravio ispred Srpskog kulturnog prostora. Izvinjavamo se što prosto tehnički ne možete svi da sednete, ali eto, to će nam biti razlog više da uskoro ponovo organizujemo tribinu na kojoj će biti govornik Radovan Damjanović. Drago nam je nama ispred Srpskog kulturnog prostora što će seriju tribina u ovoj godini koja organizuje Srpski kulturni prostor započeti baš Radovan Damjanović. Radovana Damjanovića ne moramo posebno da najavljujemo. Radovan Damjanović je čovek koji nam je omogućio da istoriju, osim što čitamo, možemo i da je slušamo, što je u ovo vreme internet kulture zaista značajna stvar. Ja bih sada prepustio reč Radovanu Damjanoviću i nakon toga, ko bude u mogućnosti, koliko budemo imali vremena, bit će prilike i za postavljanje pitanja, a nakon tribine, ko bude voljan, takođe bit će u mogućnosti da kupi Radovanove knjige. Radovane, izvolite. Hvala ti. Evo, da vam se prvo zahvalim svima što ste došli u ovolikom broju, stvarno nisam očekivao, je fantastično. I odmah da pređem na stvar, neću dugo pričati, ovo predavanje može da traje 2 sata, ja mislim da će biti pola sata, pokušat ću da gledam na sat. Izabrao sam, ima tu na ovom flešu 4-5 predavanja, sam se opredelio za ovo, zato što mislim da je aktuelno i za današnje vreme, iako se bavi globalno srednjim vekom, i postoji tu jedna još ilustracija koja će mi poslužiti da vam objasnim kakve su moguće manipulacije u, kažem, istoriji, lingvistici i tako dalje, šta sve može da se vidi ili da se ne vidi. Eto, prvo, rekao bi vam nešto o samom ovom naslovu. To nije moj naslov. To je naslov Radoslava Grujića, našeg istoričara i teologa, koji je između 2 svetska rata živeo u Vardarskoj Banovini i poznat je po, da kažem, 2 kapitalne stvari. Prvo, smatra se da je on pronašao kosti ili mošti, kako ko kaže, cara Dušana, i doneo ih u Beograd i za vreme bombardovanja 6. aprila zaštitio ih svojim telom, držao u jednoj kutiji kartonskoj i ispod kuhinskog stola pokrio to sve i, da kažem, preživao. Danas se ti ostaci, kosti ili mošti, kako ko hoće da kaže, pošto car Dušan nije proglašen za sveca, iz objektivnih razloga političkih, one se danas nalaze u crkvi Svetog Marka, u grobnici cara Duša. To je, da kažem, jedan veliki doprinos Radoslava Grujića. Drugi, još veći, zbog koga je izgubio građanska prava posle Drugog svetskog rata i jedva izbegao likvidaciju, je taj što je sa Nemcima došao iz Beograda privatnom vezom na Frušku goru i u Vrdniku iz Vrdničke ravanice izneo mošti svetog kneza Lazara i pokupio još, da kažem, razbacane svetinje koje su već bile oskrnavljene od strane Ustaša. I, da kažem, to je preneo donu Beogradu, sabornu crkvu, gde su se dugo nalazile, dok kasnije nisu, da kažem, smeštene u zadužbinu kneza Lazara u Ravanicu. Znači, ne Vrdničku, nego ovu dole, južniju. Radoslav Grujić, kao bogoslov i kao istoričar, interesantan čovjek. On je napisao ovaj rad 50. godina ranih, a on je objavljen 1953. u istorijskom časopisu Srpske akademije nauke, koje naravno niko ne čita, i pod naslovom Ruska vlastelinstva po Srbiji u 14. i 15. veku. Tema je jako aktualna, ja uvek koristim i kad god imam priliku da razgovaram sa Rusima ili sa ovima što sad neće budu Rusi nego su Ukrajinci, ja im uvek obraćam pažnju na to. Naime, evo, možemo sad da pogledamo, ja ću ustati pa ćete čuti, malo ću glasnije da govorim. Ovo je Rusija 12. veka i 13. veka.
kada se našla pod udarom mongolsko-tatarskih plemena. I Rusi imaju mnogo naziva za te, za te horde, jedno od tih je polovci. Ima i pečenezi, razne neke, nećemo sad gubiti vreme na to. U svakom slučaju, sedam ruskih kneževina našli su se pod strahovitim udarom i ovaj deo koji je padao prema Crnom moru i Azovskom moru je došao pod direktnu vlast tih, kako kažu Rusi, turkskih plemena. A ove gornje kneževine plaćali su danak. I to je prikazano u raznim filmovima i u onom čuvenom filmu Eisensteina o Nevskom. Tako da vide se kako prolaze Tatari, on vadi ribu sa svojim ljudima, ali ga ne diraju, ali plaćen danak. To naravno nije prikazano u filmu, ali o tome se radi. Ajde, probaj da mu nekako dobaći mikrofon. O čemu se radi? Rusi su vrlo rano... Mikrofon. Rusi su vrlo rano na Svetoj gori imali svoj manastir. Bliže. I to je, on se zvao Rusik. U tom manastiru se postrigao Sveti Sava. On se naravno danas ne nalazi na moru, gde se nalazi ovaj veliki Pantelemon koji viči na Monte Carlo, koji je bio na Svetoj gori, gde gleda slike. To je kao neki grad na Francuskoj rivijeri. Ali gore u brdu je stari Rusik koji je živ i postoji danas, ima sedam monaha. Taj Rusik je nama vrlo bitan, jer, kažem, ne samo što se tu postrigao Sveti Sava, nego da su postojale jake veze ruskih kalođera sa dvorovima srpskih župana. Možda čak i vremena. U to, naravno, ne može se dokaže, ali ima jedan interesantan zapis kod Savinog biografa, gde kaže za te kalođere koji su došli na Nemanjin dvor, kaže, ne intko, no Rusin. Šta nam govori ta kratka rečenica? Da su Srbi u tom srednjem veku, to je 12. vek, Ruse smatrali za najbliži rod. Jer nije stranac. Znači, Rus, i vidite, Rusin, kako se govori u srednjem veku, i Srbi, ma potpuno isti nastavak. I čak Rus, Sur, da kažem, to je inverzija u kojoj sam ja pisao mojim knjigama, koja je dosta, da kažem, sad ima, to je sad velika priča, da ne ulazimo sad u tu etimologiju. Da se vratim na ovu situaciju ovde. Ako pogledate kartu, vidite da je kopneni put prema Egejskom moru bio presečen tatarskim kordom. Jednostavno nije bilo fizičke moguće proći kroz ove stepe. Doći nekako na Crno more, utovariti se u brod, evo ovako, i otputovati, recimo, na Halkidiku. Dajte sledeću sliku. Evo vidite ovdje. Ovo je ono danas, evo, to su Kumanj. Sad na ovoj slici piše Kumanj. Tamo na ono je pisalo Polovci, pa piše Pečenezi i tako dalje. To su sve ti narodi vrlo slični i mi ih ne razlikujemo. Međutim, kod nas u Srbiji i u Južnoj Srbiji, koja se danas zove Severna Makedonija, ima dosta naselja koja nosi ime po njima. Recimo Kumanovo. Tu je bila smeštena, danas bi rekli, elitna jedinica, kralja Milutina, sastavljena od Kumana, plaćenika, koji su služili za brze intervencije koje su kraljestvu desili nešto loše, da mogu da se zalete i da reše taj problem. Ti Kumani, znači, živeli su u Srbiji. Imamo Pečenjevce, razna mesta koja podsjećaju na boravak Pečenjega, koji su tu došli otprilike u doba kralja Milutina, koji je izdržavao te ljude i koristio ih kao plaćenu vojsku. E sad, vidite, tu sad dolazimo u području politike. Ovaj prostor danas je Ukrajina. I to su sad velike priče. Da kažem, Ukrajinci imaju jednu bajku da su postojali u antici u ranom srednjem veku nekakvi Ukri, koji se zaista pominje nešto tako što može da se pročita kod Mavra Orbina u Kraljevstvu Slovenije. Da li su to Ukri ili ne, ono što je činjenica, napravit ću jedan mali ekskurs, da Ukrajina nastaje, i to je vrlo bitno za nas,
dolaskom Srba iz Austrije, ono što je opisao Miloš Sanjanski, polovinom 18. veka u stepe Rusije. I tako su nastale ove danas poznate države koje ratuju s Ukrajinom. Njih su osnovali Srbi i pošto su oni došli iz Krajine, normalno ovo se zove Ukrajina. To je jedina istina. A ovo, da kažem, je jedna fantazija, priča o Ukrajini. E sada možemo na sledeću sliku. Evo vidite, ovde su prikazane, da kažem, ta putovanja prodori tih plemena i na svakoj slici, vidite, 12. i 13. vek, u tom, da kažem, 13. veku, ti Tatari su prošišali i kroz, ovo ja ne volim da kažem, Balkansko poluostrvo i reći da vas ne zbunjuje, da ne kažem srpski trokolj, evo, rekao sam, oni su se sjurili i došli su i do Jadranskog mora. Tom prilikom izgleda je oštećen i manastir Žiča, pa se onda, da kažem, u jednom trenutku centar naše crkve povuko u nepristupačniji teren u Peć, gde je bilo mnogo, da kažem, teže priče i tako dalje. Možemo da. E, ovo je, da kažem, to neko vreme koje nas interesuje. Ovo je nemačka karta, namerno sam nju stavio. Naravno, nije ona precizna, ali može dobro da nam posluži, jer se ovde vidi Halkidika i vidi se Sveta Gora. I sad, evo, u kraćem priču prelazim na stvar. Znači, ruski manastiri, a glavni je Rusik, bio je Iksilurg, a posle ću vam još nešto pročitati ovde s telefona, zato sam ga otvorio, zapada u krajnju bedu. I morate da shvatite sve tu stvar kako je ta jedna, rekao bi čak istorijski paradoks ili istorijski sinhronicitet. Zamislite Rusiju, ako to se danas kaže o nešto timeline, kroz decenije i kroz vekove, Rusija se smanjuje. Smanjuje se. I glođuje Tatari sa svih strana, od ozgo napadaju zemlje Nemačkog reda, Deutsche Orden, oni isto glođu od ozgo, i Rusija se skuplja. A za to vreme, Srbija ili Raška, ajde da ne zbunjem, ona se širi. Sad kad bi imao crtani film, što ću jednog dana da napravim, vidjet će se kako se Rusija skuplja, a Srbija se širi. U tom trenutku srpski vladari, a počeću od cara Dušana, i ranije su slali, da kažem, naši vladari poklone ruskom manastiru i ruskim kneževima, potvrđeno od kralja Dragutina, verovatno i pre njega, a sigurno za vreme kralja Milutina. Car Dušan, kada je, ajmo od njega, kada je Halkidika došao po srpsku vlast, daruje ruski manastir odmah i stavlja ga u isti rang sa Hilandarom. Tako je ostalo do danas. I sad ću da napravim mali ekskurs. Kada je bilo glasanje juče, prekjuče, nakjuče, nije bitno, oko ove sad situacije sa ukrajinskom patrijaršijom i ko će da podrži od svetogorskih manastira tog carigradskog patrijarha Bartolomeja, 5 od 20 manastira. Molim te, uzmem mikrofon. Ja čujem vas. Ma čuće se, ali dobro, uzmem zbog snimka. Evo, 20 manastira Iliron, Pantokrator, Staronikita, Kutlumuš i Ksenofont su glasali da se ide u Kijev. Držimo. A 15 je bilo protiv, 2 suzdržana i 13 direktno protiv. Znači, na Svetoj Gori, još vlada neki, da kažem, srednjevekovni duh. Nisu toliko ovladali ti novotari. I sad idemo da, ponovo do cara Dušana. To je bilo kad je posetio Svetu Goru, 1347. kad je bila kuga. I on se sklonio sa caricom Jelenom na Atos. O tome se sad ispredaju velike priče, pa ovi sad, da kažem, neki čistunci kažu, zato on nije proglašen za cara, što je uveo ženu na Svetu Goru. Za sveca. Za sveca. Naravno, nije to stvar.
I reći ću, kad dođe do toga, sad to nije tema, ali mogu da vam objasnim zašto car Dušan, po mom mišljenju, nije do sada proglašen za sveca. Dakle, car Dušan daruje manastir, međutim, oni posle godinu dana dolaze kod njega, kaže, ne možemo da živimo, treba nam još para, eto sad malo fabuliram, i on kaže, dobro, evo vam iguman, postavlja nekog Isaju, misli se da je možda čak i Srbin. Jer tada, da vam kažem, sa jezičkog stanovišta, u to vreme, 14. veku, praktično nije bilo razlike između srpskog i ruskog jezika. To je danas teško ovako zamisliti, jer mi smo dosta bili i vremenom pod udarom engleske, nemačke gramatike, a Rusi takođe pod udarom strane gramatike. I evo još, to je zato, zašto Rusi kažu, pišu Moskva, a kažu Mastva. Koga god super fancy prevodioca da sam pitao lingvistu, niko nije znao da mi odgovori. Iz istog razloga što Englezi pišu London, a kažu London. Zato što su stvorili jedan sloj obrazovnih ljudi koji će se ačiti i govoriti drugčije nego narod. I na taj način su, da kažem, izdvojili svoju aristokratiju i stvorili neku kakvu takvu elitu. Jer prost narod će uvek reći Moskva, a obrazovni će reći Moskva. To je, jer zašto bi se pisalo Moskva, a čitalo se O, a kao A. Nema nikakvog, da kažem, lingvističkog objašnjenja. I vraćamo se na Svetu Goru. Sada manastir dobija isti status i ulazi među četiri manastira koji imaju parče pečata. Znači Hilandar, Pantelejmon i još dva grčka manastira. Oni odlučuju u svemu, to je da kažem uže telo te monaške republike. Ok, idemo dalje. Evo ovako, ovo je mapa koju je uradio Radoslav Grujić. Ja bih volio da sam i ja uradio, ali nisam. Ovo su sve prostori koji su, da kažem, bili uključeni u poklanjanje do bara ruskom manastiru. Za 200 godina, koliko je trajala, preko 200 godina pomoć srpskih vladara ruskom manastiru, poklonjeno je preko 100 sela. Jer posle smrti cara Dušana, svi njegovi naslednici, naravno sin, Uroš, pa i on kad je umro, i za vreme njegove vlasti braća Mrnjavčići su se ponašali kao gospodari na svojim teritorijama, kralj Vukašin u Vardarskoj Makedoniji, Uglješa u Trakiji i isto su se ponašali kao car Dušan. Poklanjali su dobra. Šta su to dobra? Ne samo recimo specijalizovana sela koja prave određeno nešto, recimo ulijari. To je selo koje se bavi pčelarstvom, jer stara srpska reč za med je ulije, jer zaista med curi i uliva se kao ulje. Onda to su bila sela koja su se bavila nekim posebnim zanatima, ili su proizvodila neka specijalna i kvalitetna vina. A ono što je recimo interesantno, da je naročito u ovim donjim delovima, koji su danas se zovu svakojako Grčka Makedonija, Severna Makedonija, šta ja znam, u tim prostorima živeli su, iznenadit ću vas, Srbi. To je danas, kad se kaže, blasfemično. Otkuda Srbi u Grčkoj? Pa, otkad znamo. Eto, to je, da ne bi sad se gađao nekim datumima. I onda postavlja se pitanje kada su Grci došli u ove prostore. Odmah ću vam reći, kao stanovništvo došli su posle Prvog svetskog rata. Tu nikada nisu živeli Grci. Zato je ispravno ono žitije kad kaže Ćirilo i Metodije su Solunjani, a svi Solunjani govore slovenskim jezikom. To je vrlo interesantno. I doćemo i, da kažem, i na to, posle pokazat ću vam konkretan primjer. I sad ima još jedna, kako bi rekli, evo da ne koristim reč etimologija, nego semantika, ima jedan izraz o osvajanjima cara Dušana.
Ok, postoje osvajanja cara Dušana u taktičkom smislu, on je zaista bio osvajač. Šta je on radio? On je osvajao teritorije Rimskog carstva, koje naši istoričari zovu, ne zna se zašto, Vizantija. Ok. Mi smo ih u srednjem veku zvali Romeji. Zašto ih danas zovemo Vizantinci? Ja ne znam. Eto, ako neko zna, ovde od publike, ja bih volao da mi objasni. Stvarno bih volao da čujem da li ima neki stvarno... Trebala je viza, verovatno. Trebala je viza, da. Znači, šta je radio car Dušan? On je osvajao te teritorije, ali šta je, ko je tu živo? Živeli su, evo, rekao sam Srbi, ali proširit ću malo da ne budem hardliner, živeli su u Sloveniji i živeli su u Srbiji. I ko je vladao tim Slovenima? Srbima. Vladali su velikaši postavljeni iz Carigrada, koji su sedeli u gradovima, koji uglavnom imaju srpske imena, gle čuda, kao recimo Voden ili Serez ili tako koliko god hoćete, i oni su vladali. Znači, šta se desilo? Došla je srpska vlast, oterani su ovi romejski, ukoliko nisu sami pobegli, uglavnom su sami pobegli, i postavljeni su srpski velikaši na njihova mesta, kao Toma Preljubović, gospodar Drame, njegova ćerka je Jefim. Eto, to znamo svi. Ili bar se nada. Tako da, car Dušan šta je radio? On je u etničkom smislu oslobodio, a u političkom smislu je zauzeo. Proširio je srpsku državu. I ja volim da dam jedan primer, on je fantastičan. Pošto je car Dušan perfektno govorio i pisao grčkim jezikom onoga doba, Stenjekurin, on se potpisivao na grčkim poveljama koje izdavala srpska kancelarija, potpisivao se Stefan Dušan, grčki, Vasilevs, Serbon Keromanon, car Srba i Rimljana. Molim lepo, nigde se ne pominju Vizantinci, nikada ni u jednom našem srednjevekovnom dokumentu. Idemo dalje. Kako se potpisivao na srpskom Stefan Dušan, car Srba i Grka? Zašto? Zato što su ti Rimljani govorili grčki, nisu govorili latinski. To je još jedan od paradoksa takozvanog Vizantijskog carstva. To može svako da shvati. Jer Vizantijsko carstvo je bilo latinsko carstvo. I do promene jezika došlo je tek u 7. veku. Kako to znamo? Kada je Carigrad počeo da štampa novac i da više na novcu ne piše Vasilevs, nego imperator. Znači, prvo je pisalo imperator, pardon, pa onda pisalo Vasilevs, što je jedno isto. Car Dušan uzima sve te, da kažem, kako bih rekao, znake, za malo da kažem, insignije rimskih careva, ali zadržava i sve ono srpsko. I ovde ćemo sad malo stati, idemo da vidimo jednu sliku. Ovo su sad ovako prikazana sela i trgovi, vidite, ovo je Strumica. Ovo, uglavnom, tu sam sve bio, nisam baš u svim mestima, ali jesam, idemo dalje. Bilo je i trgova, recimo. To je bilo, to su bila najbolja mesta. Recimo, u toj tadašnjoj Makedoniji, Traki, bilo je puno trgova gde su dolazili trgovci i plaćali su da budu na tom mestu određeni period vremena. Recimo, u isto to vreme, u Southamptonu, u Engleskoj, bio je veliki trg gde su dolazili naši Srbi dubrovački trgovci. I tu je 3 nedelje bilo zabranjeno bilo kakva trgovina ko nije platio i u krug ne znam koliko milja. Isti takvi zakoni, slični, važili su za ove trgove. Znači, ko hoće nešto da kupi i proda, ne može negde usput ili tamo u šumi. Ne, mora da dođe na trg. Zašto? Da bi u stvari bio porezovan. I tu se davao čist novac.
srebro ili zlato za ono da se plati ta transakcija. Šta god da se tu prodavalo i kupovalo. I taj novac, znači, u ruski manastir, evo, skraćujem, išao je i keš od tih trgova. Zatim dobit od rudnika. Onda je postojao porez za vojsku. Ako nema rata, zimski i letnji porez, deo tog poreza se slao ruskom manastiru. Vidite, to su ogromna sredstva i to je trajalo do poslednjih srpskih despota. Čak sve tamo do majke Engeline izbegle u Frušku goru, u manastir Krušedom, koji je završen negde oko 1509. Još ću se jedno vratiti na to. Možemo sledeću sliku. Još, idemo dalje, ovo sad, to su uglavnom ti trgovi. Da li možemo da vidimo, da li ima još neka slika? Ne, idemo nazad. Možda nešto preskočilo. Dobro, evo reći vam, pošto ne znam šta se desilo, pošto je srpska kancelarija izbacivala dokumente na grčkom i na srpskom, i to i u doba despota Stefana Lazarevića i u doba Đurđa Brankovića. To je jako lepo opisano u knjizi Solovjeva i Mošina, koja je izdata 1936. koja se zove Grčke povelje srpskih vladara. Mnoge te grčke povelje imale su srpski prevod. Zašto su te povelje bitne? I taj srpski prevod. Zato što se vidi da sva ta sela koja naš neki vladar poklanja određenom manastiru ili potvrđuje vlast na tim selima nekom manastiru, da li je on grčki, da li je ruski, da li je srpski, ali ako izađe i srpska povelja, a uvek uglavnom je izlazila, bila su dva ista dokumenta na dva različita jezika, mi vidimo u srpskom tekstu tačno kako su se zvala ta sela. I tu imamo ključ da vidimo kako su Grci u srednjem veku pisali srpske reči. Ja ne mogu da vam objasnim, to je nezamislivo. Naročito su imali problem da zapišu imena sela koja su imala tu čuvenu našu srpsku grupu SR ili TR, ili zamislite kako su Grci pisali neku reč koja ima u sebi i slovo Č i Š, koje oni uopšte nisu imali znakove u svom alfabetu da to zapišu. I onda su izmišljali. Žao mi je što sad to nemam, ali evo, ne želim sad, malo je glupo, ali u mojoj plavoj onoj knjizi u drugoj svesti rešnika ima dat je taj šablon. Svako može da se osvedoči kolike su to urnebesne deformacije. Zašto je to bitno? Zato što su neki mnogi naši stari naučnici koji su bačeni po tepih i sakranjeni živi govorili o tome da Grci u starom veku nisu mogli da zapišu srpske i slovenske reči kako treba. U najmanju ruku, ako ih nisu totalno deformisali, oni su ih vokalizovali. Znači, gde god su mogli između naših tih grupa, kao što je trst ili prst ili smrt, morali su da ubacuju vokale da bi mogli da zapišu i da izgovore. I onda imamo situaciju da kao ne zna se šta tu piše. Međutim, zahvaljujući ovim dvostrukim dokumentima na srpskom i na grčkom, mi danas znamo kako su Grci mogli da pišu. I to čak je, taj šablon je toliko prilagodljiv na stari vek da je to neverovatno. Jer jedino što imamo da menjamo, odnosno na izgovor, to što su Grci antičku betu u srednjem veku čitali kao V. Znači nije bilo B, nego V. I danas kad hoće Grci da napišu pivo, ili, evo recimo Bruce Willis, pa kako pišu Bruce? M-P-O-U-R-S. Znači ubace dva slova viška, pošto nemaju slovo B. I u pivu. M-P-I-R-A. Bira. Tako je bilo u srednjem veku. Tako recimo interesantno kako je napisana reč Novo Brdo. To ne mogu da izgovorim. Zaista, povredio mi se. Eto, da vidim, idemo dalje. Da li ima još nešto? Ok, samo ću da skratim, da vidim koliko je sati.
29. Da, tačno pola sata. Evo još, samo nešto da kažem za majku Angelinu. Koliko je bio propao ruski manastir u sve te dotacije i sve šta se događa? Srpska despotovina pada po tursku vlast 1459. I više nikakve pare ne dolaze u ruski manastir. Dubrovčani, koji su bili Srbi dugo, dugo, sve do Ante Pavelića, oni su slali novac u Hilandar praktično svake godine, ali nisu slali u ruski manastir. I šta se onda događa? Ruski manastir, iako se Rusija oslobodila na Kulikovom polju, da kažem, otela se tatarskom pritisku, a to je otprilike ono vreme kad su srpske oblasti pale pod tursku vlast, da kažem oblast, jer mislim na Rašku, mislim na Bosnu, mislim na Zetu i tako dalje, to uvek treba razumeti da je i Bosna srpska država. Desi se tako da Rusija je slobodna, ali nije još jaka da može da pomaže ruski manastir. I šta se onda događa? Monasi iz Svetog Pantelimona, iz Rusika, dolaze na Frušku goru. Pazite, to je negde kada je završen Krušedov, znači 1509. tu, i mole majku Angelinu da je ona napiše pismo za ruskog kneza. Da su oni stvarno monasi sa Svete Gore. Jer otkud on zna, kaže, došli neki. I ona kaže, i to je tvoje, kaže, to su tvoji ljudi i to je tvoja očevina. Da im pomogne. Oni stvarno sa tom, da kažem, tim pismom odlaze u Moskvu. Eto, ovde bih završio, ovo je ogromna priča, ja sam to isekao, preskočio sam jedno od 20 srpskih velikaša koji su pomagali. I da ne bi, eto, pošto ovde vidite, zahvaćeni su mnoge danas balkanske državice. A je Srbija, dobro, nego i takozvana Severna Makedonija, pa Grčka, pa Bugarska, ali i Republika Srpska, evo, Srebrenica. I ja sam napisao sam jedan tekst za jedan portal koji je ugašen. Da, zvao se Fond strateške kulture, pošto je, evo, Teša mi daje znak da... Mikrofon, da. Da ne moram da vičem toliko. Fond strateške kulture i tu su bili u doba kneginje Milice 1395. Kneginja Milica poklanja razne stvari ruskom manastiru, ali tu hoće i srebrenički vojvoda sa ženom da pokloni Srebrenicu, to je stvari rudnik, ruskom manastiru. I tako piše u povelji. Povelja je dugo čuvana u manastiru i zabeležena je u ruskim knjigama i u našim, ali ona više ne postoji. Baš me čudi, ali dobro. O čemu se radi? Ja sam tu napravio jedan mali štos i ovim ću završiti. Tražio sam da, recimo, Srebrenica, pošto je još u 14. veku poklonjena ruskom manastiru, cela oblast, da dođe pod duhovnu vlast ruskog manastira i eto da dobije neki status kao što je Brčko, recimo bude neki distrikt, nešto tako, međunarodnog značaja. Eto, i normalno to malo su se ovi uzbudili, a baš to bilo u vreme kad je Srbin došao za predsjednika opštine Srebrenica. Tako slučajno se sklopile kockice, dosta bilo tamo uzbune i tako. Tako da eto, malo sam to, kažem, i aktualizovao. I eto sad... Možete pitati nešto ako hoćete. Izvolite. Sumim se. Tijeliš.